Evo, dragi mi jutljivosti, ja sam skuo pasulj, turbina, brale. Turbina, brale. Sad vidite kako malo je pao dole, ali gledaj sad. Skuo sam pasulj, ale ale. Skuo sam pasulj, ale ale. Skuo sam pasulj. I kako moj pasulj dobar, ne onaj iz narodne kuhinje, slepački, viš kakav je. Znači, viš kako je vruća. Pre 5 minuta sam ja gotovo napravio, da vam pokažem kako ja znam da kuvam. Samo kad imam vremena. Brđane, stavio sam malo nešto suvo, ono. Čisto da bude, ono, veš, suga, malo sam stavio parče slanine, evo veš. Veš, pasulj. Jedi pasulj, ale ale. Jedi pasulj, evo, dragi moji youtuberci, napravio sam sulj pa za medalju, brale.